Ćao, ja sam Radovan, glavni odgovorni urednik za Mighty magazina. Pa ideja je krenula još u osnovnoj školi, negde početkom 7. razreda, kada sam uvideo da apsolutno nemam nikog kome mogu da verujem. Tada sam skontao da su svi zapravo ti prijatelji, što bi mi rekli, zapravo jako dvolični, da te samo koriste kako bi njima bilo dobro. Tada sam video da zapravo ja mogu da napravim nekog svog online prijatelja i da mi taj prijatelj zapravo bude vrata u mnogo neki veći svet. Od tog dana Radovan počinje da istražuje po internetu kako da napravi website i već sutradan objavljuje svoj prvi sajt. Kad sam ispričao svoju priču, tad je taj sajt imao oko 5000 posjeta tog dana, što je meni sasvim bilo dovoljno i jasno da zapravo ja s time mogu baviti. Od uvek je želeo da postane novinar i uspeh svog sajta je video kao odskočnu dasku i iz dana u dan kačuje svoje priče na svoju novonastalu platformu. Raša deli uspeh svog magazina na 5 faza. Prva faza IT magazina je trajala na prelazu između osnovne i srednje škole. Tada IT magazin zapravo se zvao samo magazin, jer je bio široko pojasno, odnosno imao je segmente svih vesti. Druga i najveća faza magazina je kada Raša upisuje srednju elektrotehničku školu i odluči da njegov magazin piše samo o tehnologiji, gde magazin dobije svoje konačno ime. U ovom periodu IT magazin privlači pažnju kompanije Telenor, sa kojom ubrzo stupa u saradnju i dan danas sa njima obrađuje vesti namenjene njihovim korisnicima. Samo omladinsko preduzetništvo je pokrenuto u saradnji sa moja firma, koja je isto deo Telenor grupe. Neka treća faza jeste kad sam pobedio na takmičenju Mladi preduzetnici, gde sam osvojio to prvo mesto i koje mi je dalo, ajde neki kažem, veći ovaj prostor u ostalim zemljama. Na takmičenju me je profesorka Tamara iz ove škole prijavila i nisam ni znao u početku kako to ide, šta to ide. Radovan je otišao na takmičenje, ne znajući šta da očekuje, a bio je prijatno iznenađen prvim mestom i upoznavanjem novih ljudi sa sličnim interesovanjem kao što su njegova. IT magazin ulazi u četvrtu fazu. Raša, impresioniran takmičenjem, uveo i vesti o mladim preduzetnicima koje možda nemaju toliku medijsku pažnju kako bi trebali. Ovde počinje peta faza IT magazina. Ušli smo u petu fazu, a to je neki dalji rast, odnosno IT magazin izbaci svoju štampanu verziju do neke 2020. godine. Pa uvek su sredstva bila najveći problem, pogotovo nama malim medijima koji neće niko da finansira. I uvek kažem, ako se želi, može. Mi ćemo svakako se truditi da nađemo neke fondove. Poslednji projekat Radovana nije bio u saradnji sa kompanijama, već su on i kolege iz redakcije osnovali radionice za IT obrazovanje, gde su radili sa mlađim i starijim osobama pokušavajući da ih obuče za korištenje usluga internet i njihovim opasnostima. Mana IT magazina jeste što je on zapravo još, da kažem, lokalni. Odnosno, još je to mali medij koji ima još dosta godina da se razvija dok ne bi postao kao veći medij. Tako da je to jako velika moja kritika što možda nisam dovoljno ulagao u samo reklamiranje medija. Određeni već medij je treo da kupi ceo poslovanje magazina za veliku cifru. Međutim, video sam da zapravo to kad bi prodao bi svoju dušu. Raša smatra da u 21. veku nema svrhe sedeti u malim fizičkim redakcijama i tvrdi kako uopšte nema potrebe da se svi članovi redakcije nalaze u istoj prostoriji. Mi smo zapravo online redakcija koja imamo svoju online kancelariju gde svakodnevno razmenjujemo nešto što ima novo, nešto što nije baš tako novo. Čim jedna osoba ima pozitivnu kritiku, to je znači da ti nešto dobro radiš i da zapravo si prepoznat.